Ćao narode! Danas sam odlučio, kao što sam i rekao na Instagramu, na svom storiju, da vam u ovom vlogu zapravo odradim recenziju knjige koju sam posljednju pročitao, a to je 48 zakona moći od Roberta Greena. Ja sam čuo za ovu knjigu davno i zaista sam bio u fazonu doći će dan da je pročitam, pošto su svi bili u nekom hajpu oko ove knjige. I toliko ljudi pročitalo i hvalilo i na internetu sam video razni ljudi da pričaju o ovoj knjizi, kako im je mnogo pomogla, kako im je unapredila razne stvari u životu, pogled na svet, ličnost i tako dalje. I onda sam i ja odlučio da je pročitam. I zaista naišao sam na neke interesantne i dobre stvari, odnosno ove zakone, od ovih 48 zakona. Međutim, u globalu ja bih dao nisku ocenu 6 od 10 ovoj knjizi, a sad ću da objasnim i zašto. Pre svega, knjiga je pisana davno, to je definitivno, i prema tome možemo shvatiti da su neke stvari odavde zaista zastarele. Kao i inteligentni investitor koji je napisao Benjamin Graham, mi više ne možemo uzimati te stvari koje se nalaze u knjizi zdravo za gotovo, zato što su vremena drugačija, ljudi se menjaju, menja se ceo svet, bukvalno svaka stvar koja se dešava na svetu se menja. Jedan mali pokret leptirovih krila, onaj butterfly efekt, može da napravi velike promene u svetu. A mnogo je vremena prošlo da bi svi ovi zakoni koji su ovde prikazani bili upotrebljivi. E sad, koji ja problem imam sa ovom knjigom? Pre svega, knjiga ima 48 zakona. I svaki zakon je jako kratko objašnjen i jako kratko je, da kažem, autor branio taj njegov stav, odnosno taj njegov zakon. Smatram zapravo da ovakve stvari, kao što su ovi zakoni, pobedi delanjem, ne govorenjem, recimo, nauči kako da izazoveš poteze protivnika ako je potrebno namami ih, ne može se objasniti i odbraniti takva teza i takav zakon u 2 stranice ili eventualno 3 stranice. Ono što sam našao zanimljivo za ove zakone su mini pričice koje se nalaze tu, kroz koje autor pokušava da da obrazloženja, tako da kažemo, zašto je on zapravo i napisao taj zakon i zašto smatra da je taj zakon tačan. Pročitat ću vam nekoliko zakona koji me stvarno totalno su po mom mišljenju loši i totalno neispravni za današnje vreme. Recimo zakon broj 7, pusti druge da rade tvoj posao, a ti preuzmi zasluge. Recimo, u posljednje vreme sam dosta pratio CEO-ove velikih kompanija i sada, mislim se zove Jensen Huang, CEO kompanije Nvidia koja je napravila ogroman skok u posljednjih, da kažemo, godinu dana. On je govorio o tome da zasluge za takve rezultate ne idu direktno njemu, već idu njegovim ljudima. I smatra upravo zbog toga da ga i njegovi, da kažem, podređeni, odnosno njegovi zaposleni, mnogo više cene, a cene ga i drugi ljudi, drugi direktori, drugi menadžeri, investitori i tako dalje. Tako da ovaj zakon mi je totalno neprimenjiv danas. Imao sam jedan dobar zakon, to sam vam već u prethodnom vlogu pričao, nauči ljude da budu zavisni od tebe. Ovo je dobro za građenje, da kažemo, ličnog brenda i ovo mi donekle ima smisla kad se malo preformuliše za današnje vreme. Pročitat ću još nekoliko stvari koje su mi onako zapale za oko i ne smatram da su tačne i ispravne. Mnogo se govori o nekom fiktivnom neprijatelju. Ova knjiga nas postavlja u situaciju kao da mi imamo stalno nekog neprijatelja, stalno nekog kog treba da porazimo, stalno nekog tamo ko nam smeta, ko utiče loše na nas, ko će da nam zauzme poziciju i tako dalje. Moje mišljenje je da smo mi sami sebi najveći neprijatelji, koliko god ovo kliše zvučalo. Smatram upravo da mi prvo treba da naučimo kako da se izborimo protiv sebe, protiv nekih svojih loših stvari, a taj neki fiktivni neprijatelj zapravo ne predstavlja nama nekog realnog neprijatelja i neku realnu prepreku. Jer kada pobedimo sebe, kad shvatimo ko smo, kad kreiramo sebe, mi zapravo nećemo ni imati te neke neprijatelje koji će uticati na naš život. Tako da
to mi se nije svidjelo. Mnogo govori o nekim neprijateljima, mnogo govori o nekim ljudima ili figurama koje treba da pobedimo. I to mi se nije svidjelo u knjizi. Šta još? Privlači pažnju po svaku cenu. Ovo mi se ne sviđa i kontradiktorno je ono malo pre što je kao da kažem izgradnje ličnog brenda. Privlači pažnju po svaku cenu, znači da možete da glumite i šarlatana. To se meni baš onako ne sviđa. Onda nauči kako da izazoveš poteze protivnika ako je potrebno na mami. Opet govori o nekim protivnicima, neprijateljima i tako dalje. Pravi se da si prijatelj, a budi špijun. Meni to u današnje vreme ne igra nikakvu, da kažem, ulogu, jer na kraju krajeva karma uvek dođe po svoje i uvek dobiješ ono što si zaslužio. Sravni neprijatelja sa zemljom, izigravaj naivčinu da prevariš naivčinu. Pravi se da si gluplji od svoje žrtve. Opet govorimo o nekoj žrtvi. To mi se jako ne sviđa u ovoj knjizi. Predatorska je jako. Nemoj nikad da isprljaš ruke i to. Znači, totalno su mi neki zakoni koji mi se ne sviđaju i koji su nekako devastiraju vas kao ličnost i govore o nekom tamo fiktivnom neprijatelju. Zapravo opet kažem, neprijatelj sami sa sobom smo najveći neprijatelj sam sebi i onda bolje da radimo na tome nego da gledamo kako da porazimo nekog fiktivnog neprijatelja. Jedan jako dobar zakon, sa druge strane, gradi sebe iznova. Sjajna priča i Raval Navikant je govorio upravo o tome da ljudi kada dođu do recimo 3/4 planine i vide vrh i oni ne žele da odustanu, sad moram po svaku cenu da se popnem gore makar i umro. Ja nisam tog stava kao ni Naval i on kaže da ok, sada si se popeo do 3/4, hajde vrati se opet na dno, odnosno u podnožje, treniraj, vežbaj, pripremi se i onda sljedeći put ćeš imati više snage da dođeš do vrha. Ja sam više tog stava. Tako da ovaj gradi sebe iznova je super i jako mi se dopada, znači da nikada ne zaustavljate sebe u učenju novih stvari. Nauči da ovladaš vremenom, također sjajan zakon, objasnio sam na svom kanalu na Instagramu zašto mislim da je ovo dobro, zato što ukoliko vladaš svojim vremenom, vladaš i sobom. I na taj način pokazuješ drugim ljudima da si odgovoran, da si precizan, tačan, što je jako dobro, a s druge strane sebi dozvoljavaš da nemaš stresa, da kasniš negdje, da žuriš za nečim i tako dalje, isplanirao si svoje vreme i svoj dan jako dobro. Vidjet ćete, sad da ne čitam sve ove zakone, ali mnogo toga je baš onako napisano šturo i mnogo toga je napisano, opet kažem, kao za ljude koji su u nekoj teškoj, ne znam ni kako da nazovem to, fikciji, da su oko njih protivnici, da oni treba da zasluže svoje mesto i da sada, ne znam, pobede nekog neprijatelja. Mislim, ja realno ne vidim da ja imam u životu neprijatelja i velike firme sam siguran da ne gledaju na konkurente kao na neprijatelje, već na nekog od koga mogu da uče, sa kim mogu da kažem da se upoređuju donekle i da kažem nadmudruju jedni drugi, ali ne da sada porazimo, da uništimo u potpunosti, sravnimo sa zemljom i tako dalje. Znači mnogo toga je baš onako napisano šturo, baš napisano onako predatorski, destruktivno mogu slobodno da kažem, tako da ova knjiga ima mnogo loših zakona. Evo još jedan dobar, recimo, govori uvek manje nego što je neophodno. To je super, zato što više slušate, manje pričate, više ćete naučiti i više ćete da rastete. To je recimo dobro. Tako da, iskreno, ja bih vam preporučio, ukoliko želite da pročitate knjigu, da to ne radite i da ne gubite vreme, već da samo uzmete na internetu, nađete koji su zakoni i mislim da čak ima i na YouTube-u neko ko je prepričao knjigu ukratko, tako da možete to da pročitate komotno i da ne gubite vreme sa ovom knjigom. Evo, to je ta knjiga. Dakle, 48 zakona moći, moje viđenje je da nije potrebno da je pročitate i da ne gubite vremena sa ovom knjigom. Sad sam baš ovako zažalio što sam izašao napolje na 37 stepeni da snimim sve ovo, ali nadam se da će vam ovo biti korisno. Uskoro počinje Srbija-Amerika košarka, tako da ja idem da gledam to. Vidimo se!